Poštovani gledalci, dobrodošli u VIP klub. Ja sam Gordana Predić, a preko puta mene sedi ko? Nasmejan, višestruko talentovan. Kažu da je on naš Fred Astaire ili Gene Kelly. U krvi mu je igra, muzika, smeh, ali zdrav rivalitet i takmičarski bonton. Kao dete bio je energičan i buntovnik, svirao harmoniku, tečao niz polja kroteći zmajeve, a u svrhu stepovanja bavio se kućnim enterijerom. Da nije bilo jednog recitatorskog takmičenja i inata, bilo bi pitanje da li bi preko puta mene sedeo glumac ili možda slikar. Iz kuće je poneo dobro vaspitanje, poštovanje za starije i prave autoritete. Nema vremena za gluvarenje. Njegov predaj snova nešto između jave i sanjarenja. Sanja, ali ne nedostižno. Drži se Šekspirove, biti spreman, to je sve, a pošto je dokoni um đavolje igralište, svaka uloga koju mu ponude za njega je izazov. Ivan Bosiljčić. Ivane, dobrodošli. Divno da je. Šta ću ja sad pričati kad ste mi sve rekli? Ne, to je samo početak da bismo mogli da damo, odnosno da bacimo rukavicu gledalcima kao izazov da ostanu sa nama. A ja verujem da im je razloga da ostanu kad vi sedite preko puta. Da, ja se zaista obradujem kada moj sagovornik zna što o meni, onda imam potrebu da mu kažem još. Oh, to je, onda još... To ste vi probudili sad u meni. Da krenemo od ovog što je posljednje, nekako se to kao ona prva nit koja treba da povuče naš razgovor ili ona prva petlja za onaj džemper koji ćemo isplesti. Da ću druga reč, isplesti do kraja ove naše druženja. Film na Lepom plavom Dunavu i konačno vaše ime na odjevnoj špici. Da. I na plakatima, ajde da ne bude samo na odjevnom špici, nego i na plakatima. Na zatvaranju festa je bila premijera filma na Lepom plavom Dunavu u režiji Darka Bajića, koji je meni, znači, moj prvi pravi film. Ja sam snimao i sa Šotrom gde cveta limun žut. Puno sam radio za televiziju. Ali ovo je baš onako jedna velika filmska uloga. Ali čini mi se da je došla u pravom trenutku, jer otvoreno kažem, novinari to neće ni da prenesu kad kažem u intervju, ali ja se toga ne stidim. Da je došla pre godinu dana, dve, pet, ja ne bi znao šta bi sa njom. Zašto? Pa zato što za film je potrebno mnogo iskustva i mnogo unutrašnje glumačke zrelosti u kojoj ja mislim da dotičem ovog trenutka, u ovoj fazi svoje, da kažem, karijere, odnosno bavljanja glumom. To se i pokazalo, jer ja na kraju kad sam na premijeri gledao taj film, rekao sam da li je moguće ovo funkcioniše. Znate, kao neki pronalazač koji je napravio neku igračku i sad treba samo da ubaci bateriju da vidimo da li se ona kreće pravo ili će se raspasti. Ova igračka zvana Vasil iz Rumunije je dobro profunkcionisala, šta više, ljudi su je na premijeri zavoljeli. Ko je Vasil? Vasil je možda imaginarni, a možda i stvaran lik mladog Rumuna, prepunog snage, potencijala za život i raznoraznih talenata, bivši rumunski gimnastičar koji je u svom onako sumanutom duhu i potrebi za avanturom otišao na brod da radi kao animator. To je nama inače poznato, imam puno prijatelja koji su otišli na te velike prekookeanske brodove. Ovo je jedan brodić koji putuje od Beča do Beograda. Na kome ima mnogo mladih ljudi iz istočne Evrope koji pevaju, igraju, žongliraju, a kad padne noć, postaju u stvari beloroblje. To je priča o eksploataciji ljudima i o tome kako ti mladi ljudi sumanuto pokrivaju jedni druge, kako zarađuju za život, kako lažu sebe da uživaju, kako se zaljubljaju u tim nenormalnim okolnostima, kako ljubav između ljudi opstaje i u najnenormalnijim životnim okolnostima i situacijama. Eto, to je priča u filmu Na lepom plavom Dunavu, priča Na lepom plavom Dunavu, film Darka Bajića. S druge strane, opet, pred momka iz Rumunije, devojke iz Rusije, Srbije, Bugarske,
momka iz Poljske, koji su prepuni kojekakvih vrlina, a završavaju na jednom brodu kao prostitutke. Imamo klijente iz zapadne Evrope, Australije, Nemačke, Francuske, Engleske, koji dolaze da reše svoje probleme i koji su toliko u svom blatu i u svom crnilu da uopšte ni ne razmišljaju da li su ti mladi ljudi koji će oni posjedovati za jednu noć, pretući, emotivno unakaziti, da li su to ljudi ili nisu. Ja kad sam pročitao taj tekst i kad sam razgovarao sa Darkom, vrlo mi se dopala ta ideja, ta onako kritika koja ima političku konotaciju i nema, ali to je jedna onako kritika današnjice i te globalizacije i tranzicije. I kako, drago mi je što je on dopustio meni lično da kroz ovaj lik iskažem svoj stav. Na kraju je Vasil ispao šta? Zdrav mladić, onako prirodan, nevešt u zavođenju, nevešt u manipulaciji, veruje u svoju snagu, veruje da ta snaga može da pobedi sve te nedaće na tom brodu, a u stvari se na kraju on utapa i pristaje na sve to. I mene je to navelo onako da porazmislim da li u stvari naša prirodna snaga i ono što nam je od Boga dato je dovoljno da se mi izborimo sa ovim današnjim savremenim problemima koje nameću mediji, politička situacija, trenutna emotivna aktuelnost svakog čovjeka, znači otuđenje, gubljenje individualnosti. Da li je naša prirodna snaga dovoljna da se to pobedi ili svi moramo imati neke taktike ili se onako hitno dići, osvestiti i reći ja sad borba. Ja verujem u prirodu, ali očigledno da ona mora biti malo podržana i od strane našeg uma i naše vere. Ivan Bosančić se transformiše u određene likove po potrebi, naravno. Koliko je bila teška transformacija u Vasila? Pošto Vasil, čitajući, proučavajući o vama, ono što sam uspela da pronađem, malo pre ste pomenuli, ima neke vaše crte. Jeste, pa to je ta crta prirodnosti za koju sam se ja onako sam pred sobom zakleo da mogu sve izgubiti. Može sve postignuto proći, ali ne smem ono što sam poneo iz porodice, a to je ta prirodna energija i prirodna snaga za ta radost života. Stvarno, moram da kažem, ja se onako od malena radujem životu, to mi je u nasljeđe od mojih predaka ostalo, da to ne smem izgubiti, jer to je cena koja ne sme da se plati. Nekome je to dato, meni je zaista dato, moje samo to da sačuvam u sebi i onako moja sreća neće imati kraja, a mislim da ljudima kojima to nije dato, koji su po prirodi pesimisti, da moraju neprestano da teže tome, jer je to jedini tok koji može da nas održi. Tu je moja konekcija sa Vasilom, što zaista verujem u to i meni ova uloga znači baš zato što me podsjetila na to da u stvari ne smem da izgubim sebe. Tu svoju potenciju onako za život, za snagu, odnosno sebe pravog. Kad se sve to sabere, gledaci su dobili, znači da izaberu, a kao što ste rekli, Vasil im se dopao, a mene druge stvari sada vuku, pričajući o tome, znači ste prirodnosti, tome da ste ostali isti. Da li čovjek kada počne da se bavi javnim poslom može da ostane isti, odnosno koliko njegov život se promeni i koliko javnost utiče na taj život? Koliko uspjevate da sačuvate ono što jeste? Uticaji su ogromni. Prvo, uticaj života. Znači, svakog iskustva, bez obzira da li ste vi javna ličnost ili ne, da li ste književnik, pekar, vaspitač, glumac ili političar, da jednostavno sam proces odrastanja vas menja. Čovjek ne može da ostane imun na iskustvu posla, ulasku u nove komunikacije, kompromise na poslu. Znači, često ti moraš da saviš glavu pred šefom, da digneš palo kolegu. Emotivne iskustva nas razdiru, menjaju, tako da svi se oblikuju kroz život. A na svo to oblikovanje mi još imamo teret javnog života, odnosno javne izloženosti,
Pa plus ta transformacija, psihologizacija, to malo maltretiranje sebe, ta intriga, prolaska kroz tuđe živote, to jest gluma. Promenio sam se mnogo u skladu sa svim tim zadatim okolnostima. Ali neprestano se onako preslišavam da li je to odrastanje ili je to moje podavanje celoj ovoj opasnoj okolnosti. Znači, glumu, javni život smatram opasnom okolnošću. Prijatelji mi kažu da se nisam puno promenio u tom smislu zato što se još uvek radujem. Zato što mi je bitnije da uradim dobar posao i da na sceni onako kad mi krene neka emocija ili kada grunem u sukob sa imaginarnim bratom ili kada kriknem za imaginarnom ženom ili devojkom na sceni, kad me prođe ta radost zbog tog momenta, kad shvatim da mi je to bitnije od fotografisanja za novine sutra ili nekog intervjua na televiziji koji će gledati mnogo ljudi, onda shvatim da su moji parametri okej. Ipak je suština i moja potreba za ovim poslom ostala ista. Znači, ne ono medijska eksponiranost i kao prepoznatljivost, popularnost, nego suštinsko bavljenje. Zaista nekad pomislim, ne bih da uvredim publiku, ali nekada pomislim da i sam taj čin scenski ili filmski nikad ne mora da se prikaže publici, ali ako sam ga ja kao glumac proživeo, eto, to je meni dosta. S tim što je taj moment toliko lep i toliko je u radosti da bi bilo greo te ne podeliti ga sa publikom. I eto, po mojoj nekoj, da kažem, neću kažem životnu filozofiju, ali po mojim razmišljanjima, to je suština. Mi proizvedemo radost za sebe, a onda onako po svojoj dobroj prirodi podelimo je sa 500 ljudi to veče ili 2 miliona gledalaca ili kako već. I mislim da dogod tako razmišljam da ću biti na pravom putu. Može biti velikih uloga, ne mora, može biti dobrih reditelja, ne mora. Šta znači velika uloga? Velika uloga ne mora da bude tekstualno. Da. Kao sam sam rekao, može biti dobrih reditelja, ne mora biti velikih uloga. To su šabloni, svi vape sa glavnim ulogama i za rediteljima koji trenutno važe za najveće. Ja kažem, ne mora ih biti, mogu ostvariti svoje uspehe kroz neke male uloge, male tekstualne ili nebitne uloge ili uloge bez reči, kroz TV serije, filmove koje neće biti gledani. Nebitno je, ali dok god imate radosti, ja mislim da ja kao umetnik opstajem. Nije mi primarna to kao predstavljanje, pošto po to ja se moram pokazati. Što više, ja sebe stidim na sceni. Meni je najgore kao kada Ivan Bosiličić mora da izađe i da nešto kaže. Meni tad noge drhte i glas mi se prekida. Pa nije to trema, nemam je kad izlazim da predstavim Billy Flynn-a u Čikagu ili Tripa u Don Krstu u Jugoslovenskom dramskom. Nemam tu vrstu treme. Da sam zaštićen tim likom. A to me navodi na to da u stvari čini mi se da je moja težnja da prođem kroz te živote i da te živote predstavim ljudima, a ne svoje veštine i svoj vrsni karakter, talenat. Ne, mislim da je glavna vrednost u tim likovima koji su napisani ko postoje, a onda iza toga moja veština da ih predstavim i moj talent. Mislim da smo mi kao glumci smo tu sredstva, ne da bi se mi predstavili, nego da bi predstavili nešto, neke motive iz književnosti, neke tuđe iskustva, nešto što je napisano. Ja sam tako u stvari došao do glume. Ja nisam imao želju da izađem na neko recitatorsko takmičenje tamo da je 7. godine u gimnaziji i da sa neodoljenim šarmom izgovorim ne znam šta. Nego mene je toliko fascinirala dotična poezija Ujevića, Bećkovića i Miljkovića da sam ja morao da izađem tu da izgovorim, da kažem, ljudi, vidite vi koliko je ovo lepo. Koliko je jako i moćno. Koliko je to divno. I u stvari sam
tako otplovio u ove vode? Da, upravo trebalo da sledi jedno pitanje, pošto tako ide otprilike, da li je Ivan Bosičić sanjao da bude glumac od malih nogu? Ne, nikada. I, znači, došli smo do, odmah smo otvorili tu priču o recitovanju, ali šta je Ivan voleo da radi kad je bio mali? Rođeni ste u Užicu. Da. Potpuno mirno zaštićeno detinjstvo, pretpostavljam blizina Zlatibora činila svoje. Tu sam pronašla neko trčanje za zmajevima koje ste pravili. To sam opet povezala mnogo godina kasnije sa onim paraglidingom i letenjem, ali dobro, ima vremena. Pa da krenemo da otviramo onu bombonicu iz detinjstva, to sećanje, u stvari, tu foliju koja čuva detinjstvo Ivana Bosičića. Kako je bilo, Ivane, detinjstvo? Ma, meni je bilo divno detinjstvo, samo što mislim da su se moji roditelji mnogo plašili da ja nikada neću moći da nađem svoje utočište u nekom interesovanju. Zato što sam ih toliko sumanuto brzo menjao da je to bilo zaista neizdrživo. Od svih mogućih sportova, znači i karate i... Dobro, nisam trenirao košarke i odbojke, ali onako neki individualni sportovi. Dobro, karate je bilo logično s obzirom da mi je otac bio državni prvak u karate. Da, ali ja sam onako, imao sam sve predispozicije da budem karatista, i fizičku, i onako imao sam i podršku. Međutim, kakvi to, dva meseca i odmah sam otišao dalje. Pa sam onda otišao na folklor, pa sam onda upisao muzičku školu, pa sam rešio onda da se bavim slikarstvom. Pa neću to, nego sam krenuo da idem u literarnu sekciju. Pa u dramsku, kakav dramska, to je najdosadnije. Pa onda sam tako, išao sam u krug sumanuto, pa sam se onda opet vratio na sport, pa sam onda krenuo malo da se bavim atletikom. Ali to je stvarno išlo onako u neki nenormalni kovitlac moje ličnosti. Najviše sam volao da puštam zmaja, ali kao šta je sad, to je ništa, to je nešto najnerealnije od svega čime sam se bavio. To ne može biti zanimanje, u stvari može. Mislim da mi je to izgradilo onako moju neku potrebu. Za slobodom, za disanje. Da, za slobodom, za nekom širinom. Meni se ljudi smeju što ja dan danas, ja imam svog sportskog zmaja i odem i onako pustim ga i smeju se. Ja baš te ljude koji mi ne veruju. Sad sam se ja zainteresovala. Hoćete da vam opišem kako to izgleda? Da, molim vas, to je... Zmaj radi po principu otpora vazduha, znači vetar mora da podigne zmaj i vi ga onako zadržite u ruci kad ima dobrog vetra. Zmaja možete samo da pustite i on leti dok vi kao da predete onu nit koja vezuje vašu ruku za zmaja, znači puštate taj konopac, puštate zmaj pod otporom vazduha i ide nakosa na gore. Onog momenta kad vi zategnete konopac, on zbog otpora kreće da seče vazduh i diže se na gore. Dostiže krajnju tačku iznad vas, ako je pređe, on kreće da pada, jer ulazi u suprotnu struju. To je onako sa tehničke strane. A sa strane zadovoljstva... Zahvaljujući tati i bratu, pretpostavljam da znate. Da, to sam ja sam sve proučio. Elektrotehnika i ovo. To sam ja sve sam napravio svoju aerodinamičku filozofiju. Jeste napravili svog zmaja, liči na one zmajeve iz crtenih filmova i odnosno iz filmova. Takav je bio prvi zmaj. Da. Takav je bio prvi zmaj. Kao ovo je tehnička strana podizanja zmaja. U stvari šta je najveće zadovoljstvo? Najveće zadovoljstvo je što vi osjećate kako vama priroda pruža otpor. Vi osjećate vazduh koji ne vidite i vetar koji ne vidite. Vi ga osjećate u svojoj ruci. Kao da nekako, kao da držite vetar u rukama, kao da svakog momenta može da vas odigne od zemlje. Fascinantne su mi bile priče čarobnjak iz Oza. Tornado koji diže kuću i, ne znam, Mary Poppins koji leti uz pomoć kišobrana, a za sve je kriv Peter Pan sa svojom magičnom pražinom I can fly. Šalim se, naravno, to je... Imam u stvari neku fascinaciju za letenjem. Često ljudi kažu, aha, padobranstvo, ja kažem, ne. Ne za padanjem, nego za uzdizanjem, za lebdenjem. Tu dođe jedno sanjaranje između sna i jave, kad se leži na... To je ta nijansa, niti smo na oblaku, niti smo na zemlji, negde između. Ali dobro, sad smo baš onako postali sve više bajkoviti. Ima se malo mesta u današnjem svetu za takva razmišljanja. To je moje detinjstvo. Eto to kažem, to je moje detinjstvo i na sceni osjećam to. Niti ste stvarni, a niste ni
imaginarni, nego ste, eto, taj trenutak, taj lik, to kao oživljenje. Između zna i ja. I to je upravo, znate, taj osjećaj kao da držite nešto u rukama što ne postoji. Osim kroćine zmajeva, ja sam to znači lepo osmislila kad sam rekla, tu je bila i harmonika. Osim harmonike, pomenuli smo folklor. Folklor opet me vezuje za jednu priču izmeštanja, odnosno premeštanja interijera kućnog i Freda. Fred Astaire. Fred Astaire koji je bio fascinantan za jednog petogodišnjeg Ivana. Pa nije to brzo pohvala, znate. Zašto vam pomeri? Javno želim da se izvinim komšijama i roditeljima kojima sam upropastio nedeljno popodne i prijateljima koji su dolazili tad na nedeljni ručak. Na RTS-u je bio neki serijal, mislim da se to i danas praktikuje, ne evergreen kompozicija, nego pregleda filmova iz 60-ih godina. Ja sam tad video prvi put Kellya i Astaire-a kako on potpuno izvode nešto nenormalno sa tim svojim nogama, sviraju. To mi je djelovalo kao na, u stvari na neko, ono, ličilo mi na perkusionizam, se tako kaže. Nožni. Samo što nožni perkusionizam, eto, tako ćemo ga definicijati. U prevodu stepovanje. I to mi je bilo toliko fascinantno da sam ja to jedno nedeljno popodne, kad su trebali da dođu neki prijatelji na ručak, moji su sišli samo pred zgradu da ih dočekaju, da ih uvedu u stan. Ja sam u roku 2 minuta rasklonio sve i sto, i tepih, i krevet. Sjećam se kako sam panično gurao, samo da oslobodim svoj mali podijum, da mogu dok se nije završio onaj čika koji igra to, da ja onako snimim što krenem da odlupam. I moji su me zatekli u tom nenormalnom pokušaju da u čarapama stepujem, ali ja majke mi nikad to zaboraviti neću. Ja se sjećam tog neverovatnog osjećaja. Po mnogo godina posla, eto, ako sam tada imao 5, 19 godina kasnije sam dobio priliku da naučim stepovanje sa, sad već pokojnim, ali velikim čika Ljubom, koji je bio jedini profesionalni steper, igrač pozorišta na Terazijama. Posle sa Milošem Paunovićem, koji je naš mladi igrač, koreograf i reditelj. I stvarno sam naučio onako da, naučio sam to da proizvedem i to je zaista divno. Malo zastarelo, ali divno. A to su sve potrebni blokeji? Da, blokeji postoje na cipelama, na peti, na prstima i u stvari kao kada bih rukama... Crnačka muzika u stvari. Kao ovo se radi nogama, tako se svira. Da, a predpriča je u stvari da je stepovanje nastalo tako što je crncima kada su kao robovi iz Afrike bili dovedeni u Ameriku bilo zabranjeno da uopšte razgovaraju. Ne bi li se njihov život i njihov jezik što pre ugasio. Bila im je dozvoljena muzika, ali ne ni tradicionalna muzika i oni su morali da smisle novi način komunikacije. Oni su, na primer, rekao bi nekim blokečićima kao što su čepovi od piva ili nekim komadima metala koji su zakucavali u đono cipele, oni su tako komunicirali. Pričali su kao Morzeovom azbukom. I u stvari je to posle preraslo u ples i onako njihovu odliku, koju su Belci, naravno, stilizovali, pretvorili u show biznis, a u stvari je to bio nečiji opstanak. Neću pitati kako se završilo to nedeljno popodne, ali pretpostavljam da je bilo interesantno. Bilo je bezazleno. Potpuno meni su moji roditelji toliko praštali i podržavali moju kreativnu stranu. Tako je bilo kada sam rekao da ću da idem na prijemni ispit. Bezrezervno su me podržali i naučili su me da treba verovati u životu, stvarno, jer ništa nije nemoguće. Folklor je došao kao na dogradnje tog stepova. Da, ono što mi je u tom trenutku bilo dostižno, da nije postao niko ko možda me nauči stepovanju, ali moji su me dali na folklor po ličnom iskustvu, jer je mama se u mladosti bavila folklorom. I zaista to smatram najpametnijom odlukom mojih roditelja. U kulturno-umetničkom društvu sam stekao najbolji prijatelj ikada. Imao sam prve ljubavi i najlepše događaje ikada. To je jedno izuzetno bezazleno društvo koje vas, prvo što vas sklanja sa ulice, drugo što rađa jednu zdravu ambiciju. Sećam se što je to mešovito društvo, muško-žensko, ispunjeno muzikom i igrom.
i putovanjima. Putovanjima, da. Kao, da li postoji nešto lepše? Zaista, u svakom segmentu i u svakom poslu, znači od sporta do muzičke škole, pa do, ne znam, pisanja, da kažem, bavljanje književnošću, fali neki segment od ova 3-4 koja smo nabrojali u bavljenju folklorom i učestvovanju u kulturno-umetničkim društvima. Ja, na primjer, kad sam otišao u Novi Sad, ja sam iz prvog Partizana Užičkog kulturno-umetničkog društva prešao u Akademsko kulturno-umetničko društvo Sonja Marinković i meni trebao jedan dan samo da ja vidim sve te ljude, jer je komunikacija već postojala. Čini mi se da među svim tim društvima postoji identična komunikacija. Znači, identična je radost, identična prepoznatljiv, identični stavovi, sve, nekako vi kada čujete da neko igra u kudu, vi ga već znate pola. To je zaista. S druge strane, ljudi ne mogu to da razumeju, koji se nisu bavili time. Ne trudim se nikome da objašnjam, prosto, ja i dan danas kada se upoznam s nekim bivšim igračem, možemo 2 sata bez prestanka sedjeti i razgovarati samo o tome i upoznavati se. I to je divno. I mislim da to da rađe jednu zdravu komunikaciju koja ostaje i posle, kad završite sa bavljenim folklorom. Ostaje nešto zdravo u vama. Sad ćemo da pogledamo reklame, a onda nastavimo dalje priču, vraćamo se Ivanu Bosičiću, glumcu. Sa zadovoljstvom. Reklame. Nastavljamo našu priču. Mi smo iskoristili da još nešto ovde prokomentarišemo dok su išle reklame. Sad, recitovanje. Znači, dar koji ste otkrili u srednjoj školi. Da. Koji su to stihovi? Pomenuli smo malo pre Bećkovića, Ujevića. Šta je to što izvuče jednog mladog čoveka i istere iz njega emocije? Koje su to reči? Pa ja sam imao problem, onako, bio sam u osnovnoj školi vrlo introvertan. Koliko sam bio živo dete u detinjstvu, toliko me tamo period od 5. do 8. razreda osnovne škole, vrlo mi je bio obeležen jednom asocijalizacijom. Ja sam krenuo u gimnaziju kao jedan vrlo zatvoren mladić, potpuno sam imao svoj svet. I čini mi se da u potrebi da me otvori i da unapredi moje kvalitete, moja nastavnica srpskog jezika i književnosti Milica Zdravković iz osnovne škole je poručila svojoj ćerki koja je bila profesorka engleskog jezika u gimnaziji da obrati pažnju na mene i da me malo izanimira. Ja sam to kasnije saznao. Znači, ja sam mislio da se to sve nekao spontano dešava. U stvari su se ljudi potrudili oko mene. Mislim da su to pravi profesori. Zaista. Ja sam posle razgovarao sa nastavnicom Milicom, ona mi je rekla da je ona moje kvalitete prepoznavala kroz pismene zadatke. Uvek me terala da čitam ja zadatke, da ih ja prezentujem, da je to vidjela da u meni postoji neka emocija koja mene mora da oživi kao ličnost i da me ubaci u komunikaciju sa drugima. I zaista to me je i pokrenulo. Onako, vrlo me otvorilo. Pubertet je čudna stvar. Sva šta vam se dešava, ja sam opet sad trenutno u toj fazi potrebe za ljudima i potrebe za druženjem i komunikacijom, ko znam, možda ću se opet zatvoriti. Volio bi da mi se nađe neko takav da me opet vrati u društvo, jer je društvo dragocjeno. I iz toga ja sam počeo da recitujem. Ni to nije bio lak put. Često sam osporavan. Od koga? Neki, pa, u gimnaziji su, na primjer, neki često su mi se menjali profesori književnosti, to mi je bilo onako žao. Na svaka 3 meseca dolaze nova profesorka, novi profesor. Svaki treći nije uopšte imao strpljenja za moj dar. I kad sam se ja prijavio za recitatorsko takmičenje, jedna od prolaznih mi je rekla ti ne da ne umeš da čitaš, kamo li da govoriš, kad budeš naučio da čitaš, onda ćeš. Što nije bilo istine, ja sam samo imao zaista problem stajanja na 2 noge pred 30 ljudi i mirnog daha i previše uzlupanog srca. Zbog toga sam i mucao i ostalo sve šta. No, da bih prevazišao sebe,
ja sam morao da uzmem stvar u svoje ruke iz inata i onako mimo svi, morao sam da se prijavim na to takmičenje. Te godine sam pobedio, došao sam do republičkog takmičenja onako. I A šta je bilo sa takmičenjem da niste pobedili, da li to bilo u Subotici ili Somboru, gde je pobedio neko drugi, a vi... Da, to je bilo to prvo takmičenje. Mislim, ja to smatram svojom pobedom, bez obzira što sam ja došao do tog regionalnog republičkog takmičenja. Ja nisam pobedio na republičkom. Pobedili su neki drugi. Pobedio je Raša Bukvić. Raša Bukvić, s kojim ste se kasnije... Raša Bukvić, s kojim sam postao veliki prijatelj. Tad smo se upoznali, onda smo se razdvojili na do 5 godina i posle kad smo se opet sreli, divno smo se združili i setili se tog iskustva. Uopšte to nisam smatrao svojim porazom, verujte, meni je moj izlazak iz škole, znači pobjeda na školskom takmičenju, već bila dovoljna pobjeda. Satisfakcija, da. Dovoljna pobjeda. Sve dalje je nekako išlo samo, dalje nisam imao inata, prosto dalje me to takmičenje nosilo. Sljedeće godine sam već bio zreo recitator, jer sam godinu dana proučavao taj svoj dar govora poezije. Onda sam opet došao do republičkog, tu smo vidjeli neki profesor iz Beograda, rekli bilo bi lepo da vi dođete. Drugi su me opet osporili, tako da nikad to nije bilo tako jednostrano i jednostavno. Onako... A kako je došlo do toga da odete u Novi Sad i da se uopšte prijavite po 3. godina gimnazije, vaše oprobavanje u svetu glume, šta ste spremili, da li vas je neko spremao iz Užičkog pozorišta ili ste sami opet? Da, ili... pa to je bila opet tačka kad je proradio moj suludinat. Znate što je sada proradilo? Proradilo je vetar koji diže zmaja. Taj osjećaj. Zato što je dotični profesor, favorizujući svoje neke recitatore, bio jako grub prema meni, rekao mi je da nemam gram talenta i da je to jedna bruka kako sam uopće došao do tog republičkog talenta. Kako je moguće? Kako je moguće da ja to ne vidim? Da ja nemam zrno nečega? Kad je mene to toliko razbuktalo, jer ja od malena osjećam da u meni nešto postoji, to niko ne može da ospori. I kad sam ja samo rekao, ne, ja idem na prijemni ispit, zbog ove budale, idem da neko potvrdi moj talent. Ruška Marjanović, moja tadašnja profesorka književnosti, je kao da jedva dočekala tu moju odluku i samo je rekla, odlično, spremamo diferencijalni. Radit ćeš ovo. Našla mi je veze u pozorištu uz pomoć Tome Trifunovića, Užičkog glumca, Slobodana Ljubičića, Divne Marić, tog divnog naroda glumačkog iz Užičkog pozorišta. Ja sam se jako brzo spremio. Pro forme video, gde postoji prijemni ispit? Postoji, ne znam, Cetinje, Priština, Beograd, Novi Sad. Gde je prvo? U Novom Sadu. Idem u Novi Sad. Mudra odluka Vida Ognjenović za te godine pomeri prijemni ispit 15 dana unazad pre Beogradske, jer je gomila beogradskih glumaca došla u Novi Sad. Ona je napravila jednu kvalitetnu klasu. Posle toga je opet i u Beogradu 15 dana posle toga je napravljena isto tako odlična klasa. To se ispostavilo sad kad se vidi da svi ljudi sad te dve klase, i Bilje Mašić i Vida Ognjenović, rade. I to jako dobro rade. Ja sam zato upisao Novom Sadu, jer sam otišao tamo. Prvo sam otišao tamo. Grlom u jagod. Bilo mi mnogo teško što sam daleko od kuće. Novi Sad je mnogo daleko. Beograd, Užice 3,5-4 sata, ali Užice, Novi Sad 6. I ta 2 sata uvek su bili višak u vozu i autobusu. Uvek ono bolno. Mnogo mi je drago što sam završio u Beogradu. Mislim, što sam sad u Beogradu. Jer mi je zaista Novi Sad uvek bio daleko. Zašto Novi Sad je bio daleko? To sam našla negdje u nekim vašim intervjuima, da ste vi dete planine i da vas je ravnica onako razbijala. Pa ja sam bio spreman, onako je upozorao na to kao, kako se to kaže, ravničarska depresija, melanholija. Malo lepo zvuči od one depresije, da. Niko ne može upasti u melanholiju ako to ne dozvoli sebi i ako se diže. Međutim, Novi Sad je bio jači od mene. Prvo što sam ja mnogo patio, jer sam ranije otišao od svoga društva iz gimnazije, zbog tog svog inata i nestrpljivosti. Bilo želje nekad da se vratite, da ostavite? Da. To me je razdiralo stalno. U Novom Sadu uopšte nije bilo puno
nije bilo puno Užičana, naprimjer. Ja dođem u Beograd, ja i među starijim generacijama koji su otišli iz gimnazije imao sam prijatelje i kad god prođem kroz Beograd mogao sam s nekim da se vidim. U Novom Sadu sam imao jednog jedinog drugara s kojim sam se jedva viđao. I onako kad se nađemo nas dvojica, ono, na ivici nekog malog očaja smo se držali onako stvarno. I često sam bio tužan. Jako sam bio tužan jer za mene to bio šok i prvo da odem od kuće, da odem od dva božanstvena društva, školskog i folklornog, da uđem među 11 ljudi na klasu koji svi imaju svoje svetove, koji svi imaju svoje ambicije, a niko nema to folklorno, to mogu da kažem, onako, klase, pogotovo na početku školovanja, su potpuno razjedinjene. Nam je trebalo 2 godine da mi postanemo jedna celina koja će zajedno da krene da gruva napred. Baš sam bio usamljen. A pride što sam ja planinario, što sam se bavio planinarenjem, malo pre smo to zaboravili da kažemo, i što... Skijanje, planinarenje. Bez toga nisam mogao. I onda se popnem na neki soliter, Bože, oprosti. Samo da bi mogao malo da pogledam Novi Sad od ozgor, nisam mogao da verujem da ja ne vidim ništa drugo osim krova. Ali dobro, to me vrlo ojačalo. Vrlo me to ojačalo. Što ne bi to ojačalo. U svakom slučaju... Vrlo me to ojačalo. Bogojavinska noć je došla još na prvu ulogu Šekspir, Bogojavinska noć, i to dolazi još na 3. godini. Jeste, ja sam bio stipendista Užičkog narodnog pozorišta i na poverenje Branka Popovića, reditelja, dobio sam ulogu u Bogojavinskoj noći. I to je moja prva, eto, uloga. I prva nagrada. Prva uloga, da, do nagrade još nismo stigli. Mnogo sam se mučio i mnogo sam imao veliku podršku. Prva nagrada za najboljeg mladog glumca u Šapcu. Da, 2000. godine. Na susretima Joakima Vujića. Jeste, onako, to je bio veliki šok za mene. Prvo ne mogu da verujem da sam napravio ulogu, a drugo ne mogu da verujem da sam dobio nagradu. Pa još se nisam preterano ni posvetio toj nagradi, tumačenju, kao. Izbjegao sam sve vrste gordosti, jako sam se lako vratio na akademiju i nastavio u toj maloj učionici da radim svoje stare vežbe i stare stvari, bez obzira što sam ja već u veliko zakoračio bio u pozorišni život. Opet uz veliku pomoć celog ovog malo prepomenutog tima, plus Branko Popović, reditelj koji mi je opet pre godinu dana sad u Beogradu ukazao poverenje da igram u Zvezdari. Sjajno ulogu. U brzini tame, hvala. Brzina tame. Da, ali taj Šekspir je bio najvatrenije moguće krštenje koje mladom glumcu možda se desi. Izborio sam se s tom ulogom. Izborio sam se. I zahvaljujući gospodinu Paniću, glumcu pozorišta Boško Buha, koji je tada radio Pokret, koji mi je u stvari bio ključ za tu ulogu. Ja sam igrao Ludu, što možete misliti o ovolikom čoveku je potpuno neprikladno je. Ali ja sam napravio najluđu i najkrakatiju ludu i kada u Šekspiru, pošto lude su obično neki kepec, tako mali, neki brzi ljudi. Zahvaljujući njemu, ja se sa Panetom često sad vidim i porazgovaramo i on mi je bio najveća podrška, da. A šta je to u čoveku što ga natera da stavi tačku, recimo, na Novi Sad? Diplomirali ste na sredstav viza i krenuli, vratili se u Beograd. I krenuli od pozorišta do pozorišta, ali bukvalno tako koliko sam shvatila, da kucate na vrata i da razgovarate sa upravnicima ili sa umetničkim direktorima ili već ne znam s kim. Pa oni su tu. Kada se to povuklo da dođete u Beograd i šta ste osjećali tada dok ste išli od jednog do drugog pozorišta? To je bila moja prirodna snaga da se izborim sa onim što mi ne prija i da dosegnem ono gde ću ja funkcionisati. Ja u Novom Sadu nisam funkcionisao, zaista. Radio sam jako malo i studentskih vežbi, ni jedan studentski film, a o pozorištu da ne pričam. Imao sam neko sitno statiranje, dok su drugi već uveliko radili. Ja sam se spakovao i došao za Beograd. Da nisam uspio u Beograd, otišao bih u Niš. Vratio bih se u Užice, ali išao bih dalje. Uvijek treba ići dalje. Ali Beograd je prava destinacija je bila za moje otvaranje. I to što sam ja išao od pozorišta do pozorišta, mislim, mnogi se sad i ne sećaju toga. Niti upravnici, niti njihove sekretarice. Ali ja sam bez ikakve sramote pitao da li mogu u svim beogradskim pozorištima.
Neki su me stvarno primali, neki nisu, nekima je to bilo duhovito, neki su mislili da je neka kao malo... Skrivena kamera. Ovo je neka fora. Mene to ništa nije vređalo jer ja sam znao da želim da budem ovde i ovde da radim. I onda je došla ta audicija u pozorištu na Terazijama. Briljantina. Paralelna, da, briljantina, obnova briljantina. Gde nas osmoro mladih glumaca prošlo, koji sada i, mogu da kažem onako... Nose repertoar. Ne nosimo, ali žestoko učestvujemo u repertoaru. Pozorište na Terazijama. Paralelno sa tim je i Vida Ognjenović onako velikom preporukom nas je radila Mileva Einstein u Narodnom pozorištu, gde je okupila celu svoju klasu. I nekako je sve krenuo. Da li je bio veliki korak taj, dok vam se nisu otvorila ta vrata pozorišta na Terazijama? Interesantno je da ste posle toga imali prilike da igrate na drugim scenama i meni je interesantno, jer nisam još pronašla, a možda ste umeđu vremenu promenili status, da ste vi dalje slobodni umetnik ili ste postali član nekog pozorišta? Izvući će da nam najaktuelniju moguću stvar iz mene sada. Pre 7 dana sam se zaposlio u pozorište na Terazijama. Ne, to dobro. Iako sam mislila da sam već godinama član, bio sam slobodan umetnik. Da, slobodan umetnik. Paušalac, honorarac, sve živo. I sad eto imam tu čast da sam postao član pozorište na Terazijama. Čestite. I sad, ono što je briljantnik, pa onda povuku druge uloge. Kakav je te osjećaj kad se nađete na sceni, odnosno pripadete jednom timu, stvarate. Pogotovo pozorište na Terazijama je nešto što vama je ležalo. Nije, mislim, nije bolje pozorište moglo da se desi. Igra, pesma. Moram priznati da sam se, kad sam... Izazov u svakom slučaju. Počeo intenzivno da radim u pozorištu, vrlo sam se razočarao u pozorište. Ali zato nije krivo pozorište, nego sam kriv ja. Sa svojim iskustvom folklornim. Gde je na nivou amaterskog bavljanja igrom, amaterskog bavljanja muzikom, scenskim izrazom, nema borbe za opstankom. Znate, pozorište je ozbiljna profesija i to je borba za opstanak. Znači, vi se borite za sebe, za sebe u tom trenutku i sebe u budućnosti. Ja to smatram da je moj posao i moj trenutak na sceni, na filmu ili na seriji, moja najbolja preporuka, najbolji garant da ću dalje raditi. Zato moram da iskoristim svaki taj moment. U folkloru to nije bilo tako, bilo je daleko rasterećenije, s time ste se bavili iz hobija i onda je postojala jedna divna energija, divno kolektiva, kola. Onako, jedna cirkulacija u krug, bez ikakvih kompleksa, smicalica ili bilo čega. U pozorištu ima mnogo toga, što je opravdano. Ja sam očekivao da će moj profesionalni život ličiti na taj moj tadašnji život kada sam se bavio amaterski našim etno muzičko-igračkim motivima, ali bilo je sve daleko od toga. Trebalo mi je mnogo da se prilagodim i da shvatim da je to u stvari normalno, da to nije odlika pozorišta, nego je to odlika života. Svaki posao je takav. Apsolutno neizostavno svaki posao je takav. I ja kao glumac ne smem da se osjećam niti privilegovano, niti ugroženo, jer skoro da sam siguran da je mom ocu u elektrodistribuciji, majci u obdaništu koja je vaspitač, podjednako teško i podjednako mora da rešava identične probleme kao i ja. S tim što ja, kako postoje ona neka statistika da 96% ljudi na planeti radi ono što mora, a samo 4% ono što voli. Onda ste vi privilegovani. Da. Vrlo. A eto, pomenuli smo mamu i tatu, ja moram da pomenem i deku koji je slikar. Da. Da li vi lepo slikate? Deda Ivan. Da, slikate. Nosim ime po dede Ivanu. Imam deo, onako veliki deo talenta na dedu Ivana. A na koga pišete lepo poeziju? I on je to negovao. Pa ja mislim da se to izrodilo, naprimjer, što je moja majka vrlo onako pedagoški negovala, stalno mi je pričala i stalno mi je čitala. Ja sam od one dece kojima je u detinjstvu nije prošlo ni jedno večer da nije bila ispričana priča ili pročitana. To je dalje probudilo moju ljubav prema književnosti, prema literaturi uopšte. Ujak je, na primjer, bio taj koji je uvijek bio muzički animator
koji je svirao i gitaru i harmoniku i sve živo. Opet Deda Ivan je pobedio. Da, je, ima svoju ploču, ne znam kako se zove ta ploča, nekad koja su se... Vinir ploča, obična ploča. Na primjer, pločice, jer je pobedio na državnom takmičenju koje je organizao Radio Beograd i u Radio Beogradu je snimio sa Simfonijskim orkestrom Radio Beograda, snimio je koncert za usnu harmoniku i orkestar. Potpuno jedna čudesna porodica, zaista, koja se ne stidi svojih talenata i koja je ono što najviše cenim kod svoje porodice šire, je to što nisu zapostavili ni jedan svoj talent. Ja ovde sad sam svojom zaslugom u 30% udelu svog rada, svog intelekta, taktike, koje čega. A onih 70% su, je zaista njihovo. Što su kroz sebe negovali, meni prezentovali i preneli. Zaista. Sva naša okupljanja bila su obeležena muzikom, dobrom pričom, smehom i dobrim vaspitanjem i neizmernom ljubavlju. A televizija koja je nekako sledila iz pozorišta, odnosno našla sam podatak da ste vi prvi put se televizijski oprobali još u nekim reklamama. Pa ste onda bili i u onom serijalu Nije teško biti fin. Izuzetno dobro osmišljen i odrađen. Onda je posle toga sledila Porodično blago, gde ste, ja sam pokušala kad sam to pročitala da vratim film, ali nisam uspjela da vas smestim. I naravno sve do ovaj... Stižu dolari kada kreće onako velika televizijska popularnost, odnosno prepoznatljivost i počinje taj javni život, jer pozorišni glumci žive jedan drugačiji pozorišni život i žive za pozorišnu publiku, ali televizija i film otvore neka druga vrata i neku drugu popularnost stvore. Jeste, stvarno je tako. Ja, vidite kako ste sad lepo nabrojali, od onako semenke došlo je do nekog klasa. To je se ljubav i mržnja, pa bili ste gost Ljubav, navika, panika, pa ajde još nečeg. Imao sam u onom serijalu dramskih minijatura na RTS-u, igrao sam Antona Pavlovića Čehova kroz svih 12 epizoda, pa sam snimao taj poludokumentarni film gde cveta limun žut u produkciji Košunjeg filma. Pa znate šta je to? To je onako... Drago mi što je sve to otišlo, što je krenulo u stvari od tih sitnih stvari koje sam ja jedva radio. Znači, nisam ja to radio sa lakoćom, da se razumemo, i nije teško biti fin serijal bez teksta gde ja samo treba nešto da protrčim, da skočim, da kažem, nije teško biti fin. Za mene kao mladog glumca to uopšte nije bilo lako. Sve to za mene je bilo izazov. I u tom trenutku su mi se događale baš stvari koje mogu da savladam sa poteškoćem. Što sam govorio o tome da nisam u potpunosti predisponiran za ovaj posao, nego da moram zaista da se trudim i da neprestano dostižem stvari. I u zavisnosti od toga tako i osvajam uloge i osvajam zadatke i dolazim i onoliko koliko mogu da savladam. Vraćamo se na početak kad sam rekao da mi je film došao pre 2 godine da ne bi znao šta sa njim. Tako da kažem, zaista koliko god da uživam i u onome što iskreiram, sam lagodan kad se to igra u pozorištu ili kad se gledam na kraju na premijeri, ja sam do toga došao velikim promišljanjem. Nema lakoće. Još kad pričamo o filmu, imali ste koprodukcijske filme, odnosno radili ste jedan koprodukcijski film, a tu je i, ja ne znam, sam nisam našla da li je to ostvareno, ne, trebalo je da glumite jednog slikara u italijanskoj. Italijski film je bio... To je bio... Monet. Pa 2000. godine sam snimao Splin, koji je bio poluprivatna neka koprodukcija Engleske, Srbije, tada Jugoslavije, Engleske, Jugoslavije i Italije, gde sam igrao sa Vjerom Ujević, Sinišom Ubovićem, Srđanom Karanovićem. Divan jedan film koji je postao festivalski interni italijanski film, na primjer. Nikad se nije prikazao kod nas. A sad, pre jednu godinu dana, preko filma 87, sam dobio ulogu u TV filmu koji se prikazivao na Rai Uno, u nacionalnoj italijanskoj televiziji, gde je glavnu ulogu igrao Raša Bukvić. Eto, posle
Svi moramo da izračunamo. Posle 10 godina od onog nastupa na recitatornom takmičenju našli smo se. To je bilo i boksovanje neko i tako dalje. Ovo pričamo o profesionalnoj sferi. Onako, našli smo se pred kamerama zajedno. U isto vrijeme smo snimali Stižu doleri zajedno i onako, baš su nam se lepo isprepletali putovi. Ja sam tu igrao Bazilea, najboljeg Moneovog prijatelja. Tako da je bilo saradnje i na engleskom jeziku. A to me opet lepo pripremilo za Na lepom plavom Dunavu film koji je ceo na engleskom. Tako da sve se nekako lepo uvezilo. Sve se uklapa, sve su u stvari pazl koji se slaže i koji se ovako dovodi u stvari do jedne slike. Vrhunac, mnogi kažu da ste imali, što se tiče pozorišta do sada, u Chicagu. To je bio Chorus Lane, ali to je i Chicago. Mnogo truda, mnogo rada, verujem i mnogo zadovoljstva. Jeste, pa Chicago je od samog početka bio težak. Prošto je to težak komad. Prvi put sam pevao džez. Tu sam mogao to malo svoje znanje iz stepa da prikažem nepretarano. Radio sam sa Mojicom Horvat, koji je čuveni koreograf, poznata po tome da do srži istrpljuje ljude, ali samo zato, isključivo zato pravi fantastične koreografije. A sve to bilo teško od samog početka. Ja sam Kokana Mladenovića morao da ubedim da sam ja za ulogu Billy Flynn. Prošto godinama nisam odgovarao. Billy Flynn mora da ima neko iskustvo, mora da ima preko 35-40 godina. Odnosno da ima, eto, bar 10 godina iskustva za sobom. Ja sa svojih 27 nisam mogao ni u ludilu da budem uspešni čikaški advokat. A s druge strane, ja njemu fizički, po habitusu nisam odgovarao uopšte za njegovu koncepciju Billy Flynna. Međutim, ja se sećam tog momenta na audiciji za Chicago, kada sam ja onako uključio sve svoje motore i uradio apsolutno sve što znam da bih ga ubedio, i sećam se tog pogleda u kome je bilo, pa možda bi i mogao on ovo da igra. I poverio mi je ulogu Billy Flynna. Ispostavilo se da sam ja opravdao i to što Billy Flynn nema dovoljno godina i što nema dovoljno iskustva. I bez obzira sve, to je najbolji advokat. Zašto? Zato što je lucidan i zato što je za godinu dana postigao nešto što neko ne postigne za ceo život. A onda je na kraju svega toga došlo kao kreiranje lika i uklapanje u ansambl. Što je zapravo bio moj zadatak. Morao sam u stvari jako dobro da se kokaram, da pripremim teren oko toga lika. I verovatno zašto je bilo toliko i truda, zato je i proizvod bio tako dobar. I ne jenjava. Ne jenjava, da, interesantno, već dve sezone, onako, baš dobri. Mnogo toga nismo pomenuli. Došli smo do kraja, kažu mi da je vreme da završimo. Nismo ni Gildersterna u Hamletu, nismo pomenuli ni Vukove, ni Poljubime Kate, nismo Jasmin na stramputici, ni letanje paraglidingom, ni boks, Bože moj, ni Brzinu tame, samo smo ovako, ni Jadnike, ni Don Krsta, sve smo nekako proletili. Što je bio najveći izazov u svemu? Naučiti, uraditi do sada, što ste morali da... Znači, što je za vas bilo najveći izazov u životu? Poslovno, bilo kako? Pa najveći izazov mi je izazov sa kojim se svakodnevno suočavam, da u celoj ovoj situaciji, koja nije ni malo jednostavna, a pruža mnogo zadovoljstva, ja i dalje volim da puštam zmaja. Krotite zmajeva, dobro. Ivane, hvala najlepše. Hvala vam, bilo je divno. Bilo je kratko. Poštovani gledaoci, meni za kraj ostaje da vam kažem ono što vam uvek kažem, a to je doviđenje.